Gospodine Tošiću, sve čestitke za zasluženu pobedu. Teren veoma težak, loši vremenski uslovi, ali smo i pored toga gledali veoma, veoma kvalitetnu igru. Jeste. Zadovoljan sam kako su momci pristupili utakmici. Cele nedelje smo se spremali i znali smo da dolazi jedan ozbiljan protivnik koji dobro igra i kod kući i na strani. Pripremali smo utakmicu, svi igrači koji su danas igrali dali su sve od sebe. Mislim da smo zasluženo pobedili, 90 minuta diktirali tempo, osim ovih 2-3 minuta gde normalno je kad branimo rezultat, tih 2-3 minuta smo malo jedva čekali da se sudija svira kraj i bili malo nervozni čekajući da se završi utakmica. Ali ste imali još nekoliko, ajde da ne kažem 100%, ali izuzetnih prilika. Jeste, bilo je prilika gde smo morali da realizujemo i da rešimo utakmicu i pre 90. minuta. Međutim, to je fudbal, radit ćemo na realizaciji i mislim da ćemo igrati sve bolje i bolje. Zadovoljan sam odzivom na treninzima, zadovoljan sam kako momci rade i mislim da ova igra danas pokazuje da napredujemo kao klub i da će to izgledati do, kažem, iz utakmice u utakmicu sve bolje. OFK Niš je ekipa sastavljena od veoma iskusnih igrača, prvoligaških, pa boga mi superligaških, Cojić igra sigurno preko 30 godina. Dakle, jedan iskusan tim koji je znao da se dobro brane, ali i da bude opasan u kontranapadima. Pa jeste, i to je i iskusan tim koji ima svoj teren, svoje prostorije. Rešili smo da se vrate. Ove sezone ne, ali sigurno će dobro, ali godine biti kandidati. Čisto organizacija. Da, imaju. Najvažnije imaju svoj teren, svoje prostorije i sigurno nemaju problema sa trenizom. Redovno treniraju, imaju mlade momke koji su isto pri klubu, imaju mlađe kategorije, jedan ozbiljan klub i ja sam veoma srećan danas što smo mi takav klub pobedili. Bila je odlična utakmica, imaju dobru tranziciju, videli ste iz obrane napada, brzo se transformišu. Ja kažem, mnogo sam zadovoljan kako su moji igrači pristupili utakmicu od samog prvog minuta i imali su želju da pobede ovakvog rivala i u tome su uspeli. Loš vikend za pirotske sportiste, svi su izgubili, jedino je Tanas Korajić danas pobedio. Sve čestitke. Hvala.